Ajmo, 106.000! 106.000! I evo je, Jorana Karlauža! Zdravo, zdravo! Ne, ne, čestam, čestam tebi. Ja sam srećna zbog tebe. Ne, ja sam srećna zbog tebe. Mislim, zbog sebe, a? Jel ovo rekao što se držimo? Ja, pa ja sam nervozan, zdravo, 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 zdravo! Čekaj, stolica, izvolite. Jel ovo super gledanost, ja se ne razumijem. Ovo je najveća gledanost koja je zabeležena na ovom kanalu. Ne samo na kanalu, srećna nego u istoriji Balkanskog poluostrva. Stvarno? Da, molim vas, sedite. Srećna sam zbog tebe. Jelena, gospođica Jelena, ako mogu tako da vas osvojim. Pa sada možeš. Tinejdžerka Jelena, izvolite. Hvala. Au! Baš sam srećna zbog tebe i uzbuđena. Vidim da si jako srećna. Kako da ne bude srećna, 112.000? Ovo je nezapamćeno, ovo je nezabeleženo ja i vidim. Nikada pre viđeno. Ja se ne razumem, ali po tebi vidim da je ovo wow. Ja sam majke mi šok bombiran, moja čuka ono radi pun gaz. Čestitam. Ja, nemoj zajubit se. Ja, stanite, molim vas. Elem, čekaj, moram da otišem malo donacije da ne gušim ovde razgovor. Par stvari bih želeo da najavim pre nego što krenemo live, pre nego što krenemo u teme. Prvo bih želeo da poželim, pusti me, nervozan sam, ne znam što pričam. Poželeo bih dobrodošlicu mojoj gošći Jeleni Karlauži.